Ja sam Lazar Nikolić, student četvrte godine Fakulteta dramskih umetnosti iz Beograda u klasi profesorke Marije Milenković. I ovo je moje prvo učešće na festivalu u Priboju i iskreno mi je jako veliko zadovoljstvo što sam ovde i što sam dobio poverenje mog fakulteta da ih predstavljam na ovako značajnom festivalu.